Dame i gospodo, Srpska napredna stranka ima praksu da u izbornoj kampanji obećava kule i gradove, izlazi sa gomilom predloga šta će sve da urade kada se izbori završe, a onda posle toga obično javnost iznenadi nekim predlozima o kojima nikad nije bilo reči ni u jednoj izbornoj kampanji. Tako sada imamo jednu temu koja nije bila aktuelna poslednjih nekoliko godina u Srbiji, ili bar ne u toj meri, a saznali smo iz medija da će se u skupštinskoj proceduri naći zakon o istopolnim brakovima. Nisu o tome govorili u kampanji, a sada pokušavaju, što je jedan od manira Vučićevog režima, da se sakriju i za nekog poput Gordane Čomić, koja je nekad bila simbol Demokratske stranke, a danas je ministar u vladi Srbije. Gordana Čomić jeste obeležila jedan period vlasti Demokratske stranke, zapamćena je po zlu, po nedemokratskoj praksi u Narodnoj skupštini koju je primenjivala, koju je posticala i po izuzetnoj netoleranciji. Ali je izabrana da bude ministar u vladi Srbije glasovima poslanika Srpske napredne stranke i podršom Srpske napredne stranke i ona predstavlja režim Srpske napredne stranke i kada ona nešto predloži i kada ona nešto uputi u skupštinsku proceduru, to je nešto iza čega stoje naprednjaci. Mi smatramo da je takav predlog neustavan, Ustav jasno kaže da je brak zajednica između muškarca i žene i da ne treba nametati takva hibridna rešenja u naš zakonski okvir i pozivamo da se taj zakon povuče iz skupštinske procedure. Ne samo zato što je neustavno, već i predstavlja jedan od uslova koji nam dolaze od strane Evropske unije koji govore o tobože modernizaciji Srbije i našeg društva. Dakle, Srpska radikalna stranka se oštro protivi tom predlogu i pozivamo vladajuću većinu u Narodnoj skupštini, odnosno Narodnu skupštinu i Vučićev režim da taj zakon povuče iz skupštinske procedure. Takođe, ne vidimo razlog za odlaganje početka međustranačkog dijaloga o izbornim uslovima. Smatramo da je izuzetno ponižavajuće što se određene stranke opozicije takmiče ko će prvi da povuče za rukav predstavnike Evropskog parlamenta i da svoje predloge o izmeni našeg izbornog procesa, izbornog zakonodavstva, umesto da predstave građanima Srbije, da objasne šta oni žele da promene u našem izbornom procesu, oni šalju u Brisel da dobije pozitivno mišljenje Evropskog parlamenta. U tome se ne razlikuju od naprednjaka, pošto i jedni i drugi predstavljaju prozapadne opcije u Srbiji i važno im je samo da dobiju zeleno svetlo iz Brisela ili iz nekih drugih zapadnih centara moći. Mi smatramo da ima mnogo štošta što treba da se promeni u našem izbornom procesu, da postoji velika odgovornost na vladajućoj koaliciji za takvo stanje. Naravno, postoji odgovornost i kod onih koji su bili na vlasti pre toga, ali neće nam pomoći nikakav Evropski parlament ili bilo koji drugi strani faktor ukoliko mi nismo u stanju da prepoznamo anomalije našeg izbornog sistema sami i radimo na tome da se stanje popravi. Pozivamo takođe predsednika Skupštine Srbije Ivicu Dačića da bez odlaganja organizuje međustranački dijalog, bez posredovanja stranaca, sa relevantnim političkim strankama u Srbiji, a posle toga u skladu sa njegovim ideološkim ubeđenjima ili bilo koga iz vlasti ili prozapadne opozicije može da ima sopstveni dijalog sa strancima, ali da stranci budu tutori u Srbiji, da oni određuju kako će stanje biti, odnosno šta će se promeniti u našem izbornom procesu, smatramo da ne dolazi u obzir i da predstavlja jedno veliko poniženje Srbije
za Republiku Srbiju. Izvolite, ukoliko imate neke pitanje. Izvolite. Vi ste pomenuli za ovaj zakon o istopolnim zajednicama. Koliko ja znam, nije reč o promeni iz porodičnog zakona, već uvođenje novog zakona, koji ne bi bio suprotan Ustavu u tom slučaju. To je bilo registrovanje zajednice dve osobe istog pola. Dakle, mi ne znamo još, taj zakon nije došao na dnevni red. Spekuliše se da će to biti u prolećnom zasedanju ili u jesenjem zasedanju Narodne skupštine. Mi o tome još uvek ništa ne znamo. Mogli smo samo da saznamo o tome u izjavama Gordane Čomić, koja je ministar u vladi. Mi smo izneli naš stav. Mi nismo za bilo kakav progon ljudi koji imaju drugačiju seksualnu orijentaciju ili bilo kakvu diskriminaciju. Ali nametanje rešenja koje su u suprotnosti sa Ustavom ne treba da budu dozvoljena, a nisu ni poželjena u Srbiji. Dakle, to je naš stav, a vidjet ćemo konkretno kada se to bude pojavilo u skupštinskoj proceduri, pošto je sad u pitanju, koliko smo razumeli, a ponavljam, samo se pojavilo u medijima, nacrt zakona. Da, ali nacrt zakona koji nije izmena postojećeg, već uvođenje novog, u tom slučaju priča o neustavnosti, dakle, ne bi moglo da stoji. A druga stvar, kako biste vi rešili pravni status tih ljudi koji žive zajedno, de facto? Da vam nešto kažem. Prvo, institucije koje su kodifikovane porodičnim zakonom, to ne znači da samo porodični zakon se bavi tim institucijama. Postoje i drugi zakoni koji mogu da reše neke stvari koje su u sferi porodičnog zakona. To je sasvim normalno za jedan zakonski okvir, odnosno neki pravni sistem određene zemlje. Sa druge strane, dakle, prvo smo izdali naš stav, a drugo, znate, ne može da bude reč o kršenju ljudskih prava ljudi koji imaju drugačiju seksualnu orijentaciju, zato što brak nije ljudsko pravo. Dakle, brak je ugovor između muškarca i žene. I to ne predstavlja, dakle, neko kršenje ljudskih prava ili diskriminaciju. Ono što se može rešiti, o čemu se može razgovarati, što bi bilo svakako poželjno, jeste da se reše pitanja poput nasleđivanja, imovinskih odnosa i slično, ali te stvari ne treba da imaju veze sa brakom. A znate, kada smo govorili o uslovima iz Evropske unije, jedan od uslova za zemlje kandidate koji žele, odnosno koje pretenduju da budu članovi Evropske unije, jeste da se kodifikuje, odnosno legalizuje gej brak, odnosno istopolni brak, i tako je sa svim zemljama Evropske unije. Mi smatramo da to nije poželjno rešenje za Srbiju i protiv toga smo. A svedoci smo i da u poslednjih 20 godina mnoga zakonska rešenja koja su se pojavila u Srbiji nisu zbog poboljšanja našeg društvenog života i položaja građana Srbije, već zbog ispunjavanja uslova iz inostranstva. Dakle, to su činjenice i zbog toga smo mi dali naš stav. Dakle, kada budemo videli, ukoliko se tako nešto bude pojavilo u skupštinskoj proceduri, onda možemo da razmatramo i pojedinosti oko rešavanja konkretnih problema. Predstavnik Evroparlamenta Bilčik je najavio da će početkom marta početi dijalog. Da li će SRS učestvovati u tom dijalogu? Pa evo vidite koliko je skandalozno da predstavnik Evropskog parlamenta najavljuje početak dijaloga u Srbiji. Mi smatramo da je to izuzetno ponižavajuće i da to predstavlja Srbiju kao jednu polukolonijalnu zemlju. Zašto bi bilo koji predstavnik Evropskog parlamenta iz bilo koje evropske zemlje imao da traži bilo šta u Srbiji povodom međustranačkog dijaloga? Valjda je nadležan za to ukoliko je predsednik Narodne skupštine Ivica Dačić. I šta treba i njega da zanima mišljenje Vladimira Bilčika ili bilo kog drugog predstavnika Evropskog parlamenta? Mi smatramo da je dijalog poželjan i Srpska radikalna stranka će svakako u dijalogu učestvovati, ali bez posredovanja stranaca, pošto uz posredovanje stranaca to ne bi bio nikakav dijalog, već bi to bilo takmičenje između vladajućih stranaka i stranaka prozapadne opozicije, ko će bolje da se preporuči partnerima iz Evropske unije da bi možda se sutra promenjala vlast u Srbiji na način da Evropska unija tom promenom bude zadovoljna ili da se promeni sastav parlamenta što bi podržala Evropska unija. Dakle, dijalog je potreban, Srpska radikalna stranka će u njemu učestvovati, ali ne dolazi u obzir da se ponižavamo na bilo koji način tako što će nam stranci u Srbiji voditi glavnu reč. Predsednik Skupštine Ivica Dačić je pominjao to da će pokušati da sasluša i stranke koje neće da učestvuju u ovom formatu dijaloga. Da li ste imali neki kontakt s njim? Da li vas je obavestio o nečemu? Ne, nikakav poziv nije došao, ali takođe
Naše je mišljenje da ukoliko će biti organizovan bilo kakav dijalog sa strancima, a posle toga neka varijanta, odnosno alternativa sa nekim strankama koje ne podržavaju strano mešanje, gde će to samo biti saopšteno šta su oni već dogovorili, odnosno šta su im iz inostranstva naredili, da to treba bude saopšteno nekim strankama koje u tome neće učestvovati, mi smatramo da je to besmisleno. Dakle, nama treba da razgovaramo između relevantnih stranaka opozicije i vlasti kako da se stanje poboljša, ne da šaljemo naše predloge u Evropsku komisiju na odobrenje, ne da vučemo za rukav Bilčika, Mekalistar ili bilo koga drugog da bi poboljšao položaj opozicionih stranaka, već zato što naš izborni sistem ima izuzetno velike anomalije, a to smo mogli da vidimo 21. juna na izborima. U prošlosti nismo imali ovakav zakon ni u jednom režimu, ni u jednom sistemu. Kako je pravno regulisan je najmanje bitno. Ono što me zanima, da li mislite da Vučić ovim isprobava kako će biti reakcije javnosti, govorimo o zakonu o istopolnim brakovima, da li isprobava da vidi kako će biti reakcija javnosti ili mislite da stvarno pokušava da provuče to kroz parlament? Ja zaista to ne znam i ono što je samo što je prisutno u Srbiji jeste, dakle, način na koji se naša javnost o tome obaveštava, to je putem medija. Nije bilo kakvog razmatranja, to se samo odjednom pojavilo i prihvatali se negde od strane predstavnika vlasti da to bude u skupštinskoj proceduri. To je ono koliko što znamo, ponavljam, znamo samo iz medija. Smatramo da sigurno ukoliko naprednjački režim želi tu stvar da istera do kraja, oni pokušavaju da izvedu jedan trik, a to je da se sakriju iza Gordane Čomić i da posle se pravdaju kako to nije imalo veze sa njima. Gordana Čomić i bilo koji drugi ministar u vladi Republike Srbije predstavljaju Srpsku naprednu stranku i predstavljaju Vučićev režim. Dakle, to su neke činjenice. I ništa ne mogu da urade samostalno, nikakvu autonomiju nemaju, već samo imaju da ispunjavaju ono što su nalozi vladajuće koalicije, odnosno predstavnika tih stranaka koje predstavljaju vlast u Srbiji. Da li mislite da to radi isključivo po nalogu Evropske unije ili ima i ličnih uverenja da bi to pitanje, kako oni misle, možda trebalo rešiti na evropski način? Mi smatramo i znamo da postoje uslovi od strane Evropske unije za sve zemlje kandidate, da to pitanje mora biti rešeno pre nego što se nastavi proces evropskih integracija i to nije samo jedini uslov za Srbiju, tako je za svaku zemlju koja želi da bude članica Evropske unije. I mi smo protiv Evropske unije iz razloga što se ponaša prema zemljama, pogotovo kao zemlji kao što je Srbija, dakle kao nekim ljudima koji treba samo bespogovorno da ispunjavaju ono što dođe kao zahtev, kao diktat iz Brisela, a uopšte ne treba da imaju bilo kakvo svoje mišljenje o tome. I to je i kod ovog zakona. Dakle, stvar je u ispunjavanju naloga iz inostranstva, a ne zbog bilo kakvog poboljšanja našeg društvenog života. Recite mi, molim vas, kako mislite će biti odgovor Srpske pravoslavne crkve pa i drugih religijskih grupacija? Mi znamo stav Srpske pravoslavne crkve, što se tiče drugih verskih zajednica stvarno ne znam, ali stav Srpske pravoslavne crkve je izuzetno jasan, Srpska pravoslavna crkva se tome protivi, mi smatramo da je taj stav nešto što odgovara većinskom raspoloženju naroda u Srbiji, svakako taj stav podržavamo. Ali opet kažem, dakle, i treba sačekati da vidimo kako će taj tekst, odnosno kako će taj predlog zakona izgledati. Ono što mi smatramo, ono što su naši stavovi, smo iznali po tom pitanju. Ukoliko nemate više pitanja, hvala vam što ste došli.